Ulazak Finske u NATO bit će opasna eskalacija, jer Rusija neće tolerisati takvu provokaciju na svom pragu. Sada Ruska federacija ima keca u rukavu u slučaju skandinavskog širenja alijanse, piše kinesko izdanje Global Times. Kako su primetili novinari Global Times, geopolitička mapa Evrope sada prolazi kroz velike promene. Bezbednostna neravnoteža u ovom regionu čini situaciju još opasnijom. Zapad je odlučio da najveći doprinos pogoršanju situacije da primanjem Finske u NATO, koja sa Ruskom federacijom ima granicu od 1340 km. Skandinavsko širenje NATO-a je provokacija na pragu Rusije, koja će se pretvoriti u opasnu eskalaciju. Verovatnoća vojnog sukoba između Rusije i NATO će samo rasti. Evropa neće dobiti ništa osim još slabijeg bezbednosnog statusa.